Da, ovo je ovde Balkan, ali vi malo pre ste rekli, kad smo pričali dok su bile reklame, da su mnogi fascinirani u svetu kad shvate da su ovi klinci iz Srbije. A prave im softvere za izbore, softvere za različite stvari, prosto ne mogu da poveruju to. Ono što jeste fascinantno kod Amerikanaca, oni imaju tu tradiciju prepoznavanja briljantnosti. Dakle, za njih jeste prirodan impuls je da uvek je bio posebno na početku moje karijere, da je početku 2000. Oni onda kažu, pa dobro, to ipak moraju da budu deca sa Stanforda, Princetona, Yale, Harvarda, a svi ovi ostali su, da kažemo, pali iz kruške, što bi rekli mi. Međutim, kad smo mi pokazali, mi a i ostali, da to nije tačno, sada značajan broj ljudi u Silikonskoj dolini u Americi shvata da to uopšte nije tako. I pronađenje takvih briljantnih talenata je fantastična stvar koju ne priznaju. To uopšte nije lako, ali apsolutno postoji. Sa te strane naša zemlja misli kvalitetno obrazovanje i postojanje institucije kao što smo rekli, matematičke gimnazije, ostale je među vodećima tome i moja karijera je zasnovana na tome.